Pred rodnom kućom velikog pesnika Rada Drajnca u selu Trbunju Blačani su obeležili veliki jubilej velikog pesnika 120 godina od Drajnčevog rođenja. Da mi je u rodni kraj da odem što pre i umrem tamo zaboravljajući sve. Pa kad me put groblja ponesu volojska kola, ko nekad u mladosti, nadamnom da zaplaču od istinskog bola, bele breze o starosti. Ovde je nebo moje, ovde je ljubljena toplica. U obeležavanju 120. Drajnčevog rođendana učestvovali su i pesnici Udruženja pesnika Srbije, Poezija Srb iz Kruševca. Udruženje pesnika Srbije, Poezija Srb u svom programu rada ima obavezu da neguje uspomenu na Radeta Drajnca koji je školu učio u Kruševačkoj gimnaziji. Već 10 godina mi smo ovde u njegovoj rodnoj kući i negujemo uspomenu i pišemo o njemu i njegovom delu. Radojko Jovanović, poznat kao Rade Drajnac, rođen je 1899. godine u Blačkom selu Trbunju. Bio je srpski pesnik, romansijer, pripovedač, eseist i novinar. Ja sam već od ranije radio poeziju Rada Drajnca, prezentovao sam je, danas sam je proširio sa par anegdota iz njegovog života, u čast 120 godina njegovog rođendana. Po reakcijama ljudi ovde vidi se da je ispalo dobro i drago mi je zbog toga. Blačani su mu posvetili manifestaciju pod nazivom Blace Drajncu, koja se u oktobru mesecu održava u rodnom selu svetski poznatog pesnika. Poslednje što je kazao, druže ili brate, ma sa koje strane, kad ti bol nanese ovaj narod grubi, najde jedan čovjek svoje teške rane, oplakuje i iskreno ljubi.